Diplomatska ofanziva, teški pregovori u Briselu, ali i razgovori u Prištini i u Beogradu. Ko će staviti tačku na krizu na severu Kosova i Metohije? To je samo jedna od tema o kojoj u prelistavanju štampe razgovaramo sa Natašom Raketić, urednicom Novosti dana i jutarnjeg programa Radio Beograda i profesorom doktorom Vladimirom Vuletićem, sociologom. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste? Dobro, što želim i vama. Hvala. Mada nam ovaj dan nešto ne obećava da će nam raspoloženje biti na nivou... Sve stvar percepcije. Da. Ako pozitivno uđete u dan, onda nema veze. Ako mračiš mračno, ako sijaš sjajno tako i tako uvijek. Kakvi su nam misli, takav nam je život. Da. E, a kakva nam je situacija na Kosovu? Pa napeta koliko možemo da vidimo po vestima i po onome što javljaju reporteri, konkretno ovaj kuće u kojoj ja radim, Radio Beograda i RTS-a. U svakom slučaju, mirno je, što je najvažnije. I ono čemu se sada nadamo, to je da će diplomatske aktivnosti doprineti da se ova situacija razreši i da građani više nemaju problema sa kretanjem kakve imaju u proteklih desetak dana, nešto više od toga. E, kad kažete diplomatske aktivnosti će doprineti, a predsjednik Skupštine pre neki dan ili juče kada je gostovao kod nas, rekao da kod Kurtija diplomatija ne pomaže. Pa čemu onda sad mi da se nadamo? Što mi radimo sve te diplomatske aktivnosti, ako već smo svesni da kod Kurtija to ne prolaze? Pa upravo iz razloga koji su sada pomenuti. Dakle, ja bih rekao da, iako situacija trenutno jeste napeta, ona je na neki način uobičajena. Sjetimo se da zapravo ovakve situacije imamo svako malo, što bi se reklo, svakih nekoliko mjeseci, ili bar nije ovo prvi put da Rosu dolazi na sever Kosova i tako dalje. Šta nam to na neki način sugeriše i govori? Pa govori nam da to što mi zovemo zamrznutim konfliktom baš i nije zamrznuti konflikt i da je zapravo neophodno da se on na ovaj ili onaj način reši. On se ne može rešiti drugačije nego diplomatskim aktivnostima, bez obzira šta Kurti želeo ili ne želeo, jer bilo kakvo drugo rešenje podrazumeva zapravo vojni sukob, a vojni sukob je nešto što se mora po svaku cenu izbjeći. To, dakle, nije samo pozicija Srbije, to je pozicija naprosto i međunarodne zajednice, a to je u krajnjoj liniji i pozicija, ili bi trebalo da bude pozicija i Kosovo, jer u nekoj vrsti vojnog sukoba nisam siguran da bi njihovi interesi bili zadovoljeni. Ali ono što je važno istaći, to je da, i o tome se često i govori, to je da se ovakve situacije obično dešavaju kada se želi postići bilo nekakav pomak, bilo ono što je sada trenutno Kurtiju najvažnije, a to je da na neki način obezbedi svoju poziciju pred lokalne izbore. Jer postoji jednostavno to uverenje, on je mnogo obećavao, na kraju krajeva dobio i poverenje većine Albanaca, ali se sada čini kao da je popustljiv i tako dalje i suprotno onome što je nekada obećavao. E, pa čini to... mi se da je ovo sada konkretno, dakle sada kada se fokusiramo na ovaj slučaj u velikoj meri, upravo time izazvano. E, govori li u tome prilog i to što je, evo, juče je prvo Beslimi izašao i rekao da su postigli dogovor oko tablica, a onda i evropski zvaničnik i Petković su demantovali da se to nije dostiglo. Dakle, i generalno zaključak je bio, nije postignut, kako je to formulirano, nije postignut dogovor, ali je postignut napredak. Šta? Ni to nije prvi put i na prošloj rundi dijaloga, ukoliko se dobro sećam, je također bilo nagoveštaje od prištinske strane da je neka vrsta dogovora postignuta. Onda smo čuli od predstavnika Beograda da nema postignutog dogovora. Po onome što su kolege naše novinari uspeli da saznaju tamo, očigledno je da postoje neki predlozi i to smo dobili potvrdu i od predstavnika Srba sa Kosova u izjavama od juče, ali da konačan dogovor nije postignut. Zapravo, mi smo čuli pre neki dan šta je stav Beograda kada je reč o nastavku dijaloga, pod kojim uslovima to može da se dogodi. Dakle, samo ukoliko se situacija vrati na stanje pre dolaska specijalnih snaga ROSU na sever Kosova i pre uvođenja ove mere oko registarskih tablica. Dakle, tek u toj situaciji moguće nastaviti ovaj dijalog.
E sad, na koji način će biti rešena ova situacija, da li će tu biti pravljeni neki kompromisi, mi sad zaista ne znamo iz ove pozicije, kao što ne znamo ni kada će dijalog biti nastavljen i kada će razgovori i o ovoj temi, dakle o tablicama i o prisustvu ROS-u na severu biti nastavljeni, a tek o dijalogu tu tek nemalo nekih nagoveštaja. A šta je taj kompromis koji bi Srbija mogla da napravi? I da li uopšte Srbija treba? Mislim, Srbija je napravila dosta kompromisa do sada. Kada je reč o ovoj konkretnoj situaciji, opet da se na nju fokusiramo, zapravo problem je, kako bih rekao, ne tako velik, ali veći problem od onoga što je u osnovi bio problem vezan za tablice, jeste jedna pad pozicija u kojoj su sada obe strane došle u situaciju da ukoliko bi popustile, to bi bio simbolički poraz. Bilo za onoga koje je inicirao, odnosno za Kurtija pred njegove izbore, on sada kada bi pristao na ono što je Srbija ultimativno tražila, to je da se vrate jedinice ROS-u, za koje baš, kažem, osim ako imamo u vidu ovo pokazivanje mišića i nije baš bilo jasno šta će tamo, to bi za njega bio, dakle, simbolički poraz pred izbore i snažan udarac. Sa druge strane, imali smo prilike da čujemo predsjednika Srbije koji je rekao da se bilo kakva vrsta dogovora i ne može postići pre nego što upravo Kurti to uradi. I za njega bi sada bila takođe svojevrsni simbolički poraz ukoliko bi tu i takvu reč pogazio. Znači, imate, pa ali ja pretpostavljam, nadam se kada govorimo o diplomati, imate ljude koji su jednostavno, što se kaže, obučeni za to da u takvim situacijama nalaze kompromisne rješenje gdje nijedna strana neće biti poražena. Simbolički, jel? Pa dobro, recite mi, šta može da se nađe? Ja kada bih to znao, ne bih sedeo ovdje sa vama, nego bih bio u Briselu. Pa dobro, ali šta bi moglo to da bude? Neće Vučić, neće Kurti? Može da se neki desi posle izbora. Izbori su polovinom oktobra lokalni na Kosovu i Metohiji. Upravo ovo što profesor kaže, da ni Kurtiju sada ne ide u prilog da promeni svoju odluku koju je doneo. Tamo je u jeku praktično predizborna kampanja. I možda je dobrim delom sve ovo i namenjeno, dakle, upravo u te neke svrhe. Dobro, a šta radi Brisel, ako uopšte išta radi? Pa Brisel za sada posreduje i pokušava da ubedi, kako oni kažu, ove strane. I govori da trebaju tenzije da se spusti. I da treba da dođe do deeskalacije situacije na severu Kosova. Ranije nismo imali te termine, pa evo, zato i sada ovako i pominjem. Oni, sasvim sigurno, da rade na tome da se ova situacija reši, jer ni njima kao glavnom posredniku u dijalogu ne ide u prilog da imaju zamrznuti konflikt, kako se to kaže, ili da imaju zastoj toliko dugo već ovde. S druge strane, paralelno sa tim, evo, imamo ovih dana prilike da čujemo i poruke u vezi sa evrointegracijama i poruke Ursule von der Leyen, upravo koje je dala i u Albaniji i o napretku u Crne Gore i Severne Makedonije, a mi čekamo, ja mislim, više od godinu ili možda čak i godinu i po dana na otvaranje klastera za nastavak ovog dijaloga. To su stara poglavlja. To su, da. Promenjen je način pregovaranja koji smo mi prihvatili. U svakom slučaju, ja računam sa tim ponome što smo čuli od zvaničnika da bi moglo da dođe do kraja godine do otvaranja. Ali da se vratim na ovu situaciju. Dakle, nesporno je da će dijalog u nekom trenutku biti nastavljen, ali je jasno da sada mora da se reši ova, da kažemo, situacija u kojoj ni Priština, a ni Beograd ne odstupaju od svojih stavova. I tu zaista nema dileme, jeste ključna diplomatija. Sad, da li će Vašington tu morati da pomogne Briselu i kako će se sada dalje ta situacija rješavati, da zaista, mislim da niko ne može u ovom trenutku da pretpostavi. E, dobro. Ursula je došla na Zapadni Balkan i danas je u Srbiji, završava sa Bosnom, ili tako? U Sarajevu završava danas posetu? Da, to je poseta koja je najavljena još ranije, setimo se, dakle, i u vreme kada je dolazila kancelarka Angela Merkel. Tada smo čuli da će nas do kraja meseca, odnosno upravo u vreme kada je došla, posetiti i gospođa koja je tu, Ursula von der Leyen. Dobro. I sad imamo ovo što Reuters kaže, da su Danska, Holandija i, ja mislim, Francuska oštro protiv proširenja i da nema mesta za Zapadni Balkan u Evropskoj uniji. Onda dođe Ursula i kaže, nije tako, mi vas želimo. I sad sve ovo što se dešava na Kosovu, mi smo rekli da je to... Sve ovo što se dešava na Kosovu ide u prilog onome što govore Francuska, Danska, Belgija. Pa to vas pita. I oni kažu, pa evo,
Mislim, o kakvom proširenju govorimo kada oni tamo ne mogu da se dogovore ni od toga kako će se prelaziti administrativna linija ili granica, zavisnosti kako ko to gleda. Zapravo, jedan od ključnih argumenata Evropske unije kada je o Zapadnom Balkanu reč jeste da ne žele da uvoze probleme. A šta su problemi? Pa problemi su, nije tu problem samo Kosovo i kosovski problem. Vi zapravo imate situaciju da nemate ni jednu državu koja je, da tako kažemo, u potpunosti dovršena. Svaka ima određenu vrstu problema sa sobstvenim suverenitetom. Dakle, govori se često o tome, ne znam, ova zemlja napreduje ovako. Pogledajte Crnu Goru. U Crnoj Gori imate, a do skora je bilo reći o tome da je Crna Gora maltene na pragu ulaska u Evropsku uniju, ušla je u NATO i tako dalje. Ali tamo imate suštinski problem, i to možda sada i najozbiljniji, najzapaljiviji problem na Zapadnom Balkanu. Već kada je reč o nama, ova situacija sa Kosovom, gde nemate jasno definisanu granicu, predstavlja problem. Mnogi kažu, i negde je sada pitanje, dakle, da li je pre 10, 15 godina ili 20 godina, da je čitav Zapadni Balkan ušao u Evropsku uniju, da li bi se svi ti problemi koje sada imamo rešavali brže? Ja verujem da bi. U to vreme sam se negde i zalagao za takvo rešenje. Ali to se nije dogodilo i danas imamo situaciju kakvu imamo. Plus, ono što i sama Evropska unija nije više tako snažna kao što je bila, recimo, početkom veka, odnosno ima sobstvene probleme i ovo bi im samo dodatno stvorilo probleme. Sa druge strane, treba održati na neki način Zapadni Balkan na kursu koji ga neće odvesti pod uticaj nekih drugih velikih globalnih sila i otuda i ova vrsta ohrabrenja. E, pa to sad stvara nejasnoću i zabunu. Oni neće Zapadni Balkan. Nije da neće, možda samo procenju da nije trenutak. Ja bih rekla da oni ipak žele da vide Zapadni Balkan u Evropskoj uniji. Pa to sad već više ne možemo da tvrdimo, jer dolaze različite poruke sa različitih strana. Dakle, znamo i zašto... Da, ali ima više moj utisak da zemalja koje bi rado da vide sve ove zemlje. Da, naravno da ih ima, ali ono što je sad, oni, ajde da kažemo, eto, nije sada trenutak, ali isto se žale na to što je trenutak da Rusija i Kina vrše uticaj, što investicijama, što na druge načine na ovim prostorima. Mi sada živimo u jednom zaista svetu u kome više nema granica. Dakle, to gde ko ima uticaj je planetarna stvar i potpuno je logično da i Rusija i Kina imaju svoje interese i u Evropi. Tržište to zahteva od njih. Velike korporacije, biznis ne zna za granice, tako da je pre svega, mi vidimo i kroz razne investicije, kroz ekonomsku saradnju i tako dalje. S druge strane, i Rusija i Kina su vrlo važne članice Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Jedna od tih, dakle, te dve države su među pet najvažnijih u Savetu bezbednosti i sasvim sigurno da su zainteresovane kada je reč o globalnoj situaciji u svetu, o globalnom miru, za sve ono što se dešava i kod nas na Kosovu i uopšte u celom našem regionu. Ja ne vidim ništa sporno u tom njihovom interesu koji pokazuju za ovaj region. Kao što ne vidim ništa sporno ni u tome što Srbija ima intenzivnu saradnju sa ovim državama. Da, ali vidite li ništa sporno ili legitimno? Ajde, to što se sad buni, što se ljuti Evropska unija. Evropska unija se buni zato što ima ozbiljnu konkurenciju u ovim državama. A evo i na primjeru dijaloga... Ali ništa ne radi na tom tržištu da bi... Pa nije da ne radi. Evropska unija je naš ozbiljan ekonomski partner. Ali sada mi možda ono što vidimo... Ne, nisam mislio na ekonomiju. Mislio sam na... Što se tiče političke situacije u ovom trenutku, dakle, tu zaista postoji ozbiljan zastoj kada je reč o dijalogu Beograda i Prištine koji zapravo vodi Brisel. I tu postoji jedna ozbiljna kočnica. Ali mislim da u drugim nekim aspektima političke saradnje, podsjetimo se samo migrantske krize, kako je Evropska unija tu zapravo bila nekonzistentna i kako nisu imali jedinstven stav unutar zemalja članica države Evropske unije, kako je imala Srbija saradnju u tom trenutku sa njima. Dobro, ali to su platili jačanjem desničarskih snaga nacionalizma. Kada pogledamo i saradnju, kada je reč o pandemiji koronavirusa, dakle, vrlo je ozbiljna saradnja između Srbije i zemalja Evropske unije. Ali globalna situacija je takva da je potpuno razumljiv interes i Rusije i Kine za ovo područje, a s druge strane to je ozbiljan i zadatak za Brisel da možda pojača svoje diplomatske napore ili da možda zaista ubrza integrisanje Zapadnog Balkana, kako se to
u poslednje vreme često govori za ovaj naš region, ali dakle da intenzivira ili pregovore o članstvu ili prijem u članstvu u EU, jer bi to sasvim sigurno značajno olakšalo, možda čak i dijalog Beograda i Prištine, a sasvim sigurno bi olakšalo i pozicije kada je reč o svetskim, trenutno o svetskim odnosima. Konkretno imamo Ameriku, Rusiju, Kinu i EU kao najjače igrače na toj svetskoj sceni. I neko je, pročitao sam, neko je od političkih analitičara rekao da je da Srbija može iskoristiti ovaj trenutak, može biti poželjna mlada i za EU i za Sjedinjene Države i za ovu treću stranu o kojoj smo sad pričali. I sad, kako Srbija kao ta poželjna devojka da se ponaša? Ne, uopšte ne doživljava Srbiju da se udaje za bilo koga. Mislim da su takve, kako bih rekao, dosta, meni bar nejasne, ne znam šta je htjela time da se kaže. Naprosto, Srbija je suverena zemlja koja ima, kako bih rekao, kao i svaka suverena zemlja, pravo i mogućnost da se prema svima odnosi pragmatično. Dakle, svoju politiku bira s obzirom na to kakvi su njeni interesi. Ukoliko se interesi Srbije, interesi drugih zemalja poklope, tada ima bolju saradnju. Srbija ni sa kim ne prekida saradnju. Vi vidite jednu situaciju veoma značajno interesantnu. Možda najznačajniji najznačajniji trgovinski i opšte poslovni partner Srbije je Nemačka. Sa druge strane, na političkom planu, kada je reč o odnosu prema Kosovu, imate značajna neslaganja. Ali te stvari funkcionišu. Slična je stvar i sa nekim drugim zemljama. Kina je sve značajniji, sve važniji i sve poželjniji partner za većinu zemalja i na kraju krajeva sa Nemačkom Kina ima izuzetnu ekonomsku saradnju, iako ima političkih neslaganja. Kada je reč o našem odnosu sa Kinom, za nas je Kina izuzetno značajno u perspektivi. Svesni smo potpuno činjenice da bez Sjedinjenih Američkih Država malo šta u ovome regionu može da se rešava. Dakle, morate da imate sjajne odnose ili što je moguće bolje odnose sa Amerikom, bez obzira na to kakvi su i koliki su tu ekonomski interesi. Drugim rečima, Srbija se ne ponaša kao mlada i nemam utisak da želi da se za bilo koga uda, nego jednostavno pokušava... Dobro, ali rekli ste da je pragmatično, to je bilo sa metaforično. Dakle, ona gleda, sad mora gledati svoj interes od koga dobija najbolju ponudu, uslove. Pa dobro, da, ponudu. Nije to sada stvar nečega što je zakucano i za sva vremena definisano. Dakle, upravo naša politika i jeste, nekada je bila nesvrstana, danas je neutralna i upravo ta činjenica nam daje odrešene ruke i manevarski prostor, on je nekada širi, nekada uži, da možete da vodite neku spoljnu politiku. Onoga trenutka kada se udate na ovaj ili onaj način, vi zapravo gubite mogućnost da imate sobstvenu spoljnu politiku i gubite mogućnost da na bilo koji način. To jeste, kako bih rekao, suštinski problem. Ta obećanja o ulasku u EU, ukoliko budemo pratili, recimo, spoljnu politiku EU, em što su na dugom štapu, a em bi zapravo Srbiji potpuno onemogućila da vodi ovu politiku o kojoj sada govorim. Svaka sila se trudi da nas na neki način što je moguće više priveže za sebe, ali upravo i jeste umetnost politike da ostavite sebi što je moguće širi i važniji prostor. Pokazalo se na primjeru vakcina kako to izgleda i kako su zapravo, bez obzira što mi to nismo iskoristili, ali kako zapravo, zahvaljujući takvoj politici, ste mogli da u ranoj fazi, kada je malo ko to imao, obezbedite dakle vakcine i to sa, što bi se reklo, četiri kraja sveta. Vi ste pomenuli sada i Srbiju i da nam je najznačajniji spoljno-trgovinski partner Nemačka i evo Merkelova odlazi. Nova vlada Nemačke, kako će se ona ponašati? Šta mi sad možemo da očekujemo? Da li će tolerisati to ignorisanje dešavanja na Kosovu, ignorisanje demokratije na Balkanu? Pa ja mislim da se neće značajnije promeniti spoljna politika Nemačke. Sačekat ćemo prvo da vidimo ko će formirati vladu. Ima nagovešte da će to biti socijaldemokrate, ali sve zavisi od zelenih i od liberala. Kakav će oni dogovor napraviti, s kim će
participirati u toj vladajućoj većini. U svakom slučaju, Angela Merkel i dalje vrši funkciju kancelara i nesporan je njen veliki uticaj. Međutim, bilo je uočljivo u predizbornoj kampanji da spoljna politika, odnosno konkretno i Srbija i zemlje u našem okruženju nisu bile u fokusu te predizborne kampanje. To je negde meni bio nagoveštaj da tu ne treba očekivati možda neka velika odstupanja i velika pomeranja. Uostalom, ne bi bio prvi put, dakle, da mi svedočimo tom kontinuitetu kada je reč o nekim glavnim političkim, spoljnopolitičkim prioritetima Nemačke. Tako da ja mislim da će oni nastaviti da prosto vode politiku kakvu su do sada imali i prema Beogradu i prema Prištini. I iskreno se nadam da će konkretno i ova privredna saradnja biti možda na još i višem nivou, imajući u vidu da je sada zaista na zadovoljavajućem i da ovaj dobar deo ljudi u našoj zemlji ostvaruje prihode zahvaljujući zaposlenju u nemačkim firmama. To nisu beznačajne sredstva, to nije beznačajna saradnja. Jako je važna, ali mislim što se od spoljne politike tiče da tu neće biti nekih značajnih odstupanja. Pa sad teško je reći prvo kako će izgledati ta vlada. Ono što je izvesnije to je da će gospodin Scholz biti na čelu te vlade kako god da ona bude izgledala i kakva god da bude koalicija. A setimo se, on je zapravo bio do sada drugi čovek u nemačkoj politici za Angele Merkel i u tom smislu to već obećava neku vrstu kontinuiteta. Ali drugi i važniji razlog, vi kada pogledate zapravo Nemačka je, za razliku od Evropske unije, na ovome prostoru zaista ostvarila izuzetan uticaj, pre svega ekonomski, a nije mali ni politički uticaj. Meni je uvek u svesti ona slika iz Tirane gde su zapravo premijeri svih balkanskih zemalja, teritorija, kako god hoćete, se okupili oko Angele Merkel i to su svi tamo rado došli. Nisam siguran da bi jedan drugi svetski državnik mogao na taj način da ih sve, bar ne dobrovoljno, okupi. Drugim rečima, bilo kakva promjena, šta je zapravo zaključak, bilo kakva promjena nemačke politike na ovom prostoru, ja mislim da bi donela pre svega probleme samoj Nemačkoj, veće nego bilo kome drugom. A kada je reč o tome što se često aludira da bi, ne znam ja, zeleni mogli da unesu neku vrstu promene u politički kurs u smislu većeg pritiska na poštovanje visokih demokratskih i ne znam ja. Mislim, treba biti realan. Svi mi pričamo, ne znam ja, kako visokim demokratskim standardima, o švedskim demokratskim standardima, ali moramo biti svesni da na periferiji ili poluperiferiji Evrope ne mogu i nikada nisu ni bila, niti je moguća. Pitanje je da li je za sistem uopšte i poželjno da postoje isti modeli, isti aršini. Znate, da biste imali visoke standarde u oblasti političkog života, morate pre toga da imate i visoke standarde u oblasti ekonomskog života. Jedna je stvar, i nije čudo da u Nemačkoj imate zelene koji su faktički sada treća stranka, verovatno će uskoro biti druga. Ali to je jedan drugi kontekst, tamo su već, što bi se reklo, postmaterialističke vrednosti postale ključne. Mi se ovdje još uvijek borimo sa tim kako da obezbedimo puteve, kako da obezbedimo da ljudi imaju prosječnu platu od 700 ili 800 evra. Dakle, jednostavno, kontekst je drugačiji, o tome se često zaboravlja i više onako pričamo što je babi milo, to je i sisnilo. I samo za kraj, od oboje hoću da čujem šta da očekujemo od ovog samita koji je zakazan 6. oktobra, 6. ili 4. 6. 6. Pa ja nemam neka prevelika očekivanja, mislim da će to biti jedan onako politički skup na kome ćemo čuti poruke koje smo već do sada imali prilike više puta da čujemo. Dakle, sada govorimo o onome što će biti zvanično predstavljeno. Verujem da će biti prilike da političari i predstavnici država razgovaraju međusobno mimo onoga što će novinari moći da snime i da zabeleže i da će to u stvari biti mnogo važnije od onoga što će biti javno predstavljeno. Ali, dakle, mislim da će to biti poruke koje smo već imali. I da li može ovo što smo rekli na početku razgovora, ovo neslaganje, jer oni se oko te tačke na tom samitu nisu složili upravo zbog ovo što smo pričali, Francuska, Holandija, Danska oko proširenja, da li to može da
baci neku senku na ceo samit? Ne, kako bih rekao, nema tu senke. Mislim da je to stvar koja je, kako bih rekao, jasna. Postoje problemi i u Evropskoj uniji i na Zapadnom Balkanu koji otežavaju nekakvu situaciju koja bi nama svima bila negde poželjna da dođe do nekakvog brzog pristupa. S druge strane, to ne znači ako nemate rešenje koje je ono što se kaže pred vratima, da vi napuštate taj put. I ostaćemo otprilike na ovome fonu na kome jesmo. Biće tu sigurno pokušaja da se različitim merama. Ali suština je u tome šta zapravo Evropska unija može da suštinski ponudi ovim zemljama, osim tog obećanja. Znate, od obećanja se naprosto ne živi. Ja za kraj da vama i celoj ekipi radija čestitam. Sutra je 90. rođendan, je li tako? 97 godina, Radio Beograd sutra puni. 97, tako je. Najstariji smo elektronski mediji na Balkanu. Davne, 1924. godine, krenuo program. I eto, od tih prvih sat vremena programa koje smo ponudili našim slušalcima tada, danas smo došli do 8 programa radijskih, 4 zemaljska i 4 web kanala, 24-časovne programe, potpuno digitalizovan, modern radio koji praktično ne zaostaje za najvećim svetskim radiostanicama i jako smo ponosni na to što smo uspeli da... I sinonim za pravu proverenu informaciju. Tako je, i da zadržimo kvalitet profesije, da ponudimo slušalcima najkvalitetniji zvuk i najkvalitetniji sadržaj i potvrda nam je svakako i članstvo u Evropskoj radiodifuznoj uniji gde Srbija, odnosno konkretno Radio Beograd, iako smo iz zemlje koja nije članica Evropske unije, ima svog predstavnika u ovom najvažnijem radiodifuznom telu u Evropi. Tako, radujemo se tom našem jubileju. Malo nas je korona omela u svim planovima oko proslave. Sutra ćemo dodeliti nagrade Nedade Polo. To su naše tradicionalne nagrade koje dodeljuje Radio Beograd 2. I već uveliko pripremamo proslavu veka radiodifuzije na Balkanu, odnosno jednog veka postojanja Radio Beograda. To su divne vesti. Mi vam želimo i mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vam puno i radujem se saradnje koju imamo i sa vašom televizijom. Zaista to je dragoceno i za naše slušalce, sigurno sam i za vaše gledalce, jer nekako razmenjujemo i ideje i teme, publika nam je zajednička i to je sasvim ovako jedan dobar, da kažem, početak uspešne saradnje na pre svega u korist naših slušalaca i gledalaca. Da, i hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Hvala vam.